U toku emisije pitanje gledalaca Ivana Šopić je sledeće pitanje postavila Talili Dragović. Šta sada foliraš? Ne spavaš u spavaćoj? Glasilo je pitanje. Ne foliram, prija mi da spavam u kući, nisam bila u najboljem psihičkom stanju, da ne bih dolazila u konflikt sa njim, sam se prebacila u spavaću i to je to, odgovorila je ona. Kako sama ne osjetiš koliko si ti bolja kada si sa carem, glasilo je pitanje. Najbolje je kada sam sama, ovdje ću imati odnos onakav kakav treba da imam. Počela sam da se ponašam kao neko kom je srušen ceo svet, a kako vreme prolazi, sve olakšavam sebi i tekako znam da kada izađem ovdje ima i nešto lepo i da ima ljudi koji me podržavaju. Mnogo toga me čeka, čula sam šta moj baba radi. Nećeš gledati svoje dete u onim akcijama nikad više, odgovorila je Dalila.